Čekaj, čoveče, ženo Božija, šta si me dovela na piknik, ovdje, pogledaj, kiša. Ne kvare nikako. Na posljednjoj psihoterapiji meni je žena rekla snaga misli. To je da meni ne može nikakvo vreme, nikakav čovjek da zagađuje moju čakru. Ili kako sam, da možda nešto pobrkala. Sve u svema sam danas ustala, meni je danas jako lep dan, leto. Šta topao lep dan, čoveče? Topao je dan, pa meni je danas vruće. Znači, meni je primjer danas vruće, meni je toplo i ja treba tako da se ponašam u skladu sa tim. Nikako mi ne trebaju ljudi koji su negativni. Znači, ti sad ne možeš meni da kvariš to. Pa znači, ne mogu sam da budem uopšte. Meni je psiholog rekao da izbjegavam negativne ljude. Znači, mi ćemo sada ovdje izađemo, vi možemo bilo gde. Bilo gde, nema ljudi. Pa naravno da možemo kad nema nikog svih kući pored grejalica. No, nema nikoga. Znači, to je nama plus. Nama je to u mozgu plus. Izađe Marko iz kola, skini džemper, jako je lep. Ma čovječ, ja ću jaknu da obučem koliko je ladno. Ne kvari. Dobar ti piknik, a? Daj mi ovdje svoj džemper. Češ da doma zdravlje dobimo, a? Možemo, kako me zeznula ova psihoterapeutkinja. Za još ovakvih videa zapratite kanal, lajkujte, šerujte, klikajte, tagujte, objašnjavajte, sve radite i družimo se i dalje.